discutir. Nešto nije trenutno u redu sa sistemom, samo ako možete da se strpite malo da vidimo šta... Molim. Loš vam sistem nešto. Poremetili ste nam malo sistem, ali izvolite. Ne, ja već nekoliko dana pričam da vam ne valja sistem i evo, i ovako se pokazalo da ne valja. Dakle, koliko god ste pokušali da predlog ovih zakona, a pogotovo ovog zakona vezanog za transplantaciju, odvojite od očiju javnosti, on je i te kako prisutan u javnosti i prisutna je briga građana Srbije, mnogo se o tome priča, koliko god se vama čini da to nije tako, zapravo znate, nego pokušavate drugačije da komentarišete. Mnogo se o ljudi se zaista plaše, ljudi nemaju generalno ništa protiv doniranja organa, ali ne na ovaj način. Ovde je neko govorio, ne znam, i o davanju krvi i dobrovoljnom davanju krvi. Dakle, da, ne hvatate lasom narod po gradu da idu da daju krv, nego ljudi dođu i kažu, hoću da dam krv. Srpska radikalna stranka je, recimo, godinama unazad organizuje 3 puta godišnje dobrovoljno davanje krvi. Pre svega u Beogradu i u Novom Sadu, a i u ostalim sedištima opštinskih odbora. I recimo, ono što je bilo interesantno, jedno vreme se je jedna televizija redovno obaveštavala i pozivala ljude da dođu na to i to mesto zato što treba da se da što je moguće više krvi i mi zvali, zamolili da obaveste da će u Novom Sadu je tada bilo da će radikali da su organizovali davanje krvi i nisu hteli to da objave. Dakle, toliko o tome koliko vi sve nekako stranački gledate, a pričate ovde da je to nešto sasvim suprotno od toga. Ovde ste govorili, poslanici vlasti su govorili, ja sam se, samo sam čekala kad će početi malo o zdravstvu u Srbiji. Ono što smo čuli je stanje u zemlji dembeliji. Ljudi moji, budite realni. Budite realni, ima negde nekih pomaka u redu. Dobro je što se zapošljavaju mladi lekari u redu. Dobro je što se najavljuje neko povećanje plata, odnosno da se vrati na ono što je smanjeno medicinskom osoblju i tako dalje. Dakle, ali budite realni u onome što jeste tema i u onome što hoćete da pohvalite. Znate, pričate nešto što vam niko živi ne veruje. Ovde slušamo danas koliko su da su poslanici nekog prošlog saziva naprednjački svi donori, da su svi potpisali donorske kartice. I nekako imam utisak kao da ovom zakonu govore ono, pade mi kamen sa srca, morao sam da potpišem karticu, sad se to više ne važi, a sad mogu da odem jer nigde neće biti javno objavljeno i da kažem, ne, ja ne dam svoje organe. Dakle, morate samo da budete realni. Ako hoćete da vam ovaj zakon stvarno, da ovakav zakon ima efekta, onda lepo kažite da organe u slučaju moždane smrti donira onaj ko želi. Ne možete vi raspolagati životom i smrti. Koliko god se vi neki tako ponašate, ne ide, vidjet ćete. Pa i neke mnogo savremenije države od Srbije su probale sa ovim zakonom, ovakvim zakonom, pa su ga u međuvremenu menjali.